Student prava, svi studiramo, družimo se iz srednje škole i tako dalje. Eto. Molim jedan aplauz za Milicu i Turbo, bebice! Moje dame, ja vam želim sreću, jer vam sve jasno u ovoj našoj igri. Da. Zamolit ću vas sada da stavite slušalice. Taban se više ne igra. I idemo, ostale su dve reči, kutija i top. Milici, izaberite jednu. Izvoli ste reči top, 40 sekundi kreće sad. Ana Nikolić, ja sam top. Prvi pogodak. Vrh ili gore. Gore, gore. Januar Kopeva. Ana. I ono sad, onaj snimak na Twitteru. Ona je? Dama. Kada kažeš da je neko cool, super. Na vrh, top. Drugi pogodak. Sve je šta stoji mi dobar horoskop. Top, da. Treći pogodak. Ja sam... Šta? Čovek. Ana Nikolić. Top, vrh. Ponovili ste Ana Nikolić, ali ste osvojile tri zlata kruga!